gledalci, dobroveč. Nedelja, 18 časova, vreme idealno za još jednu emisiju iz profila. Znate da svoje domaće zadatke obavljam revnosno, dobar sam đak, disciplinovana vrlo, jer osluškujem ono što vi volite da čujete, ono što volite da gledate i ono što o čemu pričate tokom nedelje. Svi moji gosti do sada, da kucnem u drvo, bili su onako pogođeni u metu. Govorili ste da su dobri, govorili ste da su iskreni, da su emotivni, plakali ste s njima, radovali ste se. E sad, večeras je jedan poseban gost. Znate kako kažu, u životu, i ja to mogu potvrditi s obzirom na to da se bavim estradnim novinarstvom, ko uspe da se bavi podjednako dobro i estradom i politikom, ta je stvarno ozbiljan gospodin. E sad, neko se bavi samo politikom zato što je voli i zato što je to posao, a estrada je tu zato što je bohem, zato što voli muziku, zato što voli ljude koji se bavi estradom i prosto su njegovi prijatelji. Retko ko je uspeo da mirno i čisto plovi tim estradno-političkim vodama, jer kažu da tu ima i mulja i blata i svečega, ali ja neću naravno kuditi svoju profesiju, nego o njoj govoriti uvek najlepše, ali moj gost večeras u politici je sjajan. Vole ga njegovi istomišljenici, vole ga, kažu, i njegovi politički protivnici. O njemu govore i lepe i loše stvari, a on pliva, verujte mi, onako pravi jedan morski vuk. E sada, u estradi ga vole svi. Vole ga pevači, vole ga, boga mi, pevačice posebno. Vole ga ti medijski magnati i moćnici, novinari ga obožavaju. Usto intelektualac, rođeni Beograđanin, pa gde ćete više? Pravi gospodin za večerašnju emisiju. Moj gost, Milutin Mrkonjić. Dobroveče. Dobroveče, Vesna. Kako ste? Hvala na ovim lepim rečima. Pa, ali ja to stvarno mislim. Nekako mi, dopada mi se kako imate, svi kažu kao, pa da, to je rođeni Beograđani. Neka je rođeni. Ja poznajem mnogo rođenih Beograđana koji nisu tako šarmantni kao i vi, a pritom dozvoljavam sebi, ja sam dete iz provincije, da kažem da i mi iz provincije umemo da budemo fini, kulturni i šarmantni, je li tako? Nekako se čovek prosto rodi da bude takav. I vas nekako, uvek kada dođete, uvek ste nasmejani, veseli. Ja verujem da vi u životu, kao i svi mi, imate dosta i briga i nedaća i u poslu i u privatnom životu, ali prosto nekako zračite optimizmom i tom pozitivnom energijom i ja uopšte ne sumnjam i zbog čega se Ana Bekuta zaljubila u vas. Ispravka. Recite. Jedan visok funkcioner, danas političar. Dobro. Pre neki dan, u nedelju, mi reče, estrada to je mulj. Ja kažem, slušaj, sine, estrada prema politici, u kojoj sam ja i danas, je med i mleko. To su divni ljudi, to su moji prijatelji godinama, oni su me primili kao rod rođeni, a ovo što u politici radimo i ja zajedno sa vama, to je sramota. I neću više u politici da govorim. Prema tome, ja sam inženjer, čovek pre svega vezan za umetnost, naravno i estradu, i toga se ne stidim. Estrada je sjajna. Jel da? I mi kad smo vas prvi put i upoznali, tako, eto, zahvaljujući i vašim tim prijateljima sa estrade, i prosto kad smo vas onako dočekali, smo ovog srašenih ruku i mi smo vas potapšali po ramenima, ali nismo nož u leđa stavili, jel tako? Što bi se u politici desilo. Tako je, to se i dešava. Ali dobro, imam hrabrosti da to prevazilazi sve. Dobro, malo ćemo da spomenemo i politiku, pošto je prosto obeležila jedan deo vašeg života i dalje obeležava, jel tako? E da. E sad, mene zanima, ja uvek to na početku ove emisije pričam sa gostima o tome. Vraćam ih u ono neko najlepše doba, to je detinjstvo. Vi ste rođeni Beograđani, ili tako? Da. 23. maja, sam lepo zapamtila. 42. godine. 42. godine. 100 metara dalje od Slavije, ulici Prote Mate, broj 42 sam se rodio. Vračar. Da. Milina. Vračar. I žive u Smiljanićevoj i posle sa roditeljima, sve do završetka studija. E kako ste bili deti, to me zanima. Jeste li bili šarmantni kao danas ili ste bili stidljivi? To je bilo, pa nisam, bio sam stidljiv, to je bilo drugo vreme, odmah moram da kažem. I sve što se dešavalo, dešavalo se to nekako oko tog mesta gde sam i rođen. Išao sam u tu treću mušku gimnaziju, tada je to bila treća Beogradska, danas kod Cvetog trga. Posle sam završio 14. gimnaziju, to je u Hadži Prodanoj ulici, pa građanski fakultet 200 metara dalje, pa se onda zaposlio u železnici opet 200 metara dalje. Dakle, u krugu u dvojke sam bio ceo život stacioniran, ali, pa posle kao ministar, a danas i kao narodni poslanik. Opet sam tu u krugu dvojke, ali to je suština mog življenja. Cijelo vreme sam proveo po gradilištima širom zemlje, Evrope i sveta. I vraćao sam se uvek tu gde sam rođen i danas živim na toj teritoriji. Dakle, bio sam relativno skromno dete, mirno, u krajnjoj liniji roditelji moji su bili skromni službenici ili radnici, aj tako da kažem. I to je vreme tako bilo. Tad smo bili svi jednaki, nije bilo razlike
i izrazito bogatih i izrazito siromašnih. Svi smo bili podjednako siromašni i podjednako bogati. I to vreme je bilo najljepše vreme, naravno, mog života. Ne zato što bi rekao Branko Radičević, najljepše školsko doba. I kasnije, 20-25 godina, to je bilo vreme u kome se stvarno živjelo mirno i gde smo mogli da budemo stvarno međusobni prijatelji. Da, vi ste rođeni u Beogradu za vreme Drugog svetskog rata. Za vreme, 42. godine, da. Recite mi, a gde je tada bila vaša porodica? U Prote Mate, ali je majka i otac su često bežali, bežanja je bila u Marinkoj bari, Grči Milenko ulici tu. Tu smo živjeli više tu nego ovde u Prote Mate. Tako da smo onda odlazili tamo i tu smo se slanjili. Krešao sam u crkvi Svetog Save isto. Naravno, ateista sam, to moram da kažem, jer stice okolnosti ima otac bio komunista predratni. Ja sam nasio tu, danas je moderno reći, levičarsku notu i bio sam slavista komunista i poslušnik Socijalističke partije 90. godine. I prvi put, lepo ste rekli, sam u politiku ušao tek posle smrti Slobodana Miloševića. Tad sam ušao i prihvatio da budem funkcioner Socijalističke partije Srbije. I danas sam njen potpredsednik, narodni poslanik i predsednik odbora za saobraćaj i veze Republička skupština. Dobro, doći ćemo do toga polako. Ne bih volio više o politici. Da, ne, polako. Sad kad vas budem zatrpao ovim drugim činjenicama u ovoj stradi, to što moji drugi... Imamo mi vremena polako. Sad me zanima to, ko vas je krstio, s obzirom na to da vam je tata bio komunista, a kasnije ste vi prosto ateista? Moj kum je bio Jelovac, isto jedan banijac, inače mi smo banijici, što bi se reklo po rođenju. Otac i majka su otišli odavde 30. godina i sestri, ja smo se rodili u Beogradu i on je bio stari banijac i onda je on dao, po njemu sam je dobio ime Milutin, a kršten sam u crkvi Svetog Save, on me krstio. Da, dobro. U maloj crkvi Svetog Save. Jasno mi je, da. Odmah pored hrama Svetog Save za gledalce koji ne žive u Beogradu. Jeste. Sad me zanima to osnovna škola. Jeste li bili odličan đak? Jeste li prema ženama bili, prema devojčicama tada bili iskreni, otvoreni ili je povučete za kikicu pa pobegnete? Pošto je u to vreme bilo, pretpostavljam, sramota udvarati se javno. Pa ja na jednu stvar da vam kažem samo, tada u vreme kad sam se ja školovao, to su bile čisto muške i čisto ženske gimnazije, niže gimnazije. Od 7. i 8. godine pa do 14. Treća muška je bila čisto muška do zadnje godine mog odrastanja. E, tada je postala mešovita. I to je bilo nešto novo u našim životima. Devojčice su ušle od nas u živote i tada smo u životu i prvi put smo tada videli kako to izgleda. Onda sam u 14. gimnaziji nastavio i bio je to drugo jedno vreme, ja moram to da kažem, mada mi deca danas, i ja vidim često me deca za to pitaju, danas se živi na drugi način. Tada smo živjeli stvarno krajnje smireno, krajnje pošteno, odnosili se i prema devojkama, naravno ljubavi su se rađali, ali je to sve bilo u duhu vremena u kome smo živjeli. A recite mi, je li vas je u to vreme, vi ste, vidi se i po vašoj visini, gledalci znaju da ste visoki, sada trenutno sedite, ali znaju da ste izrazito visok čovek. Koliko ste visoki? 192. Odlično. Je li vas još u to vreme neku osnovnoj školi interesovala košarka ili je ljubav prema sportu uopšte došla malo kasnije? Pa nije bilo izbora tada u to vreme. Mi smo imali tada, već sam rekao, u krugu u kome smo se kretali, dve mogućnosti, ako smo hteli se bavimo nekim drugim aktivnostima. Ako već nismo imali neke druge aktivnosti, muziku i tako dalje, pojedina deca su se time bavila. Jedna je bila da se bavimo kulturom i umetnošću, zato je postojao Dadov, ja to s ponosom ističem, odatle su išli sjajni glumci, od pokojnog Miša Žutića preko Cece Bojković, Seke Sabljić i tako dalje, tako niza tih poznatih glumaca, Jovana Ratkovića, Zorana Ratkovića i tako dalje. Ili da se bavimo sportom, a to je onda za to je bio onda Crveni krst i Radnički, gde sam ja počeo da igram košarku u 14. godini i do 23. četvrte dok nisam vašo fakultet, ja sam igrao košarku. I to su stvarno bile najljepše godine. Dakle, ja sam se opredelio ka sportu i završao fakultet, naravno. Tako da nije bilo velikih izbora, tu smo se, u tim krugima smo se kretali. I sve što se dešavalo, dešavalo se tu. Ponovno mi prve ljubavi su rađane. U Krunskoj ulici su bili prvi sastanci, 14. gimnazija je bila poznata po tome kao gimnazija gdje ima lepih devojaka. U krajnjoj liniji sve škole su tada imali puno lepih devojaka. A se sećate svoje prve ljubavi? Da. Kako se zvala? Jasmina. Jel ste nekad ikada posle toga videli, sreli? Jesam. I šta je s njom? Gde je ona? I kako vam je to osjećanje bilo? Ona je, evo danas prvi put o tome govorim, možda će neko i da se naljuti, jer neće, ona je, već sam bio građanski inženjer kad se to desilo, govorimo o ljubavi, ne govorimo o ljubavi, ne o simpatijama, jasno. Koliko ste godine imali? Jeste, imao sam negde 26-27 godina, na Barskoj pruzi dole, u Brodarevu, to je mesto mešano, bila je muslimanka mlada i tako dalje, i eto, to je bila stvarno velika ljubav. Mi tada nismo gledali, Jugoslovenstvo je tada bilo primarno, uopšte niko nije razmišljao o tome koje vere. Jeste li sreli? Završila je prava, završila je medresu, tada je zato i otišla u Sarajevo da završiš medresu. Završila je prava i
mislim da je danas negde u Sarajevu pravnik, ima decu i tako dalje. Divno. A pošto ste bili, znam da ste bili sjajan đak, kakvi ste bili u sportu, u košarci? Nisam bio reprezentativac, ali imam staža košarkaškog, imam 5-6 godina, to su mi priznali, tako da sad imam 51 godinu staža. Da. 72 godine života i 51 godinu staža. Pa tako mi je srednji igrač, ja bih volio da moji drugi o tome govori. A to je bila jedna sjajna generacija Radničkog koji su vodili sjajni ljudi, Ranko Žerović i Bora Cenić, a sjajna trenera. Tu su igrali Nemanja Đurić, proslavljeni jasovi našeg sporta, Dragoslav Ražnjatović, Miško Čermak, Predrag Zimonjić, nažalost, on je sada već pokojni, Milun Marović također, nažalost, pokojni. Tako da, dobro se poznata imena. Plejada jeste, tako je. A u to vreme su igrali i Saša Prelević, onda Bata Đorđević, otac Aleksandra Đorđevića, i da kažem, a onda je to bio i Zmijanac, cijela ta ekipa ljudi koji su posle proslavili Radnički i s kojim je Radnička svoja prvu titulu prvaka. I Saša Đorđević, sadašnji selektor, jedan sjajan momak, je počeo karijeru na Crvenom krstu. Dakle, Crveni krst je bio rasadnik i velikih sportista i velikih trenera. Ja sam bio srednji. Dobro, a kako ste... I Dušan Ivković, sa njega sam zaboravio, on će da se naljuti. Dušan, braća Ivković i piva, pokojni Dušan. Jeste vi sa svim tim ljudima danas prijatelji? Sa svima, nemam. Pa sport razvija taj odnos. Ja mislim da je meni sport i pomogao. Ja se danas sećam, moram da se vratim malo unazad u te godine, kad sam kasnije kao sportski radnik, ja sam bio košarkaški radnik dok sam mogao, dok nisam odišao na Barsku prugu dole. Aleksandar Nikolić, Nebojša Popović i Bora Stanković su bili legende jugoslovenskog i svetskog košarkaškog sporta i od tih ljudi sam puno naučio kasnije u životu, ja to uvijek ističem. Odnos prema radu, predanost i takmičarski duh. Zato malo deluje možda i sirovo. I taj fair play. Jeste, i fair play. U košarci, odnosno u sportu, nema tate i mama da intervenišu ili neki rođak. Kvaliteti se pokazuju na terenu, kvaliteti su u radu i to je ono što je najvažnije. I to je meni dalo možda čak veće vaspitanje nego škole i roditelji. Mi smo više slušali naše trenere nego oca i bajka. A kakvi su vam roditelji bili? Su bili strogi? Pa, otac je bio malo stroži, on je imao jedan odnos krajnje drugarski prema meni, ali često puta znao da se naljuti, pa mu je Marka govorila kad recimo ostanem ja do 10-11 sati uveče. Pa u to vreme to je bilo kasno. To je bilo kasno, da. Sa srećim sam stariju sestru koju sam morala da pratim da ranije dođe kući, pa sam ja malo ostao duže. A onda on mene grdi, gde si i šta si? A majka kaže, pa interesantno, ja ga nikada ne napadam gde je bio. Znači, ti znaš šta može on da radi još. Ti si kroz to prolazio. Ali s ponosom ističem da su to bili divni ljudi, i otac i majka i moja sestra koja isto tako građanski inženjer. Ima dve sestričine i tako dalje. A kako ste bili prema sestri? Vi ste i mlađi brat, je li tako? Pa imao sam zadatak da je čujem i da je pazim. Što je vama negdje odgovaralo, jer ste mogli da malo budete duže na polju? Tako je, ali mogu da ostavim duže na polju. Jer to je vreme, to ovi klinci danas ne znaju, pa često pitaju, kažem, deco, evo sad u petak sam bio u Novom Sadu. Nije sad bitno šta je bilo. Dobro, bitno je bila jedna u jednom splavu je pevala Ana. I ja dođemo mi u 11 sati i nema nikoga. Što meni se zavljujem s vama? Pa uzovemo te sad. Sad u subotu idemo u Drvar. Hoću. Ideš sa nama. Hoću. I vidim, onaj mali kažemo, ne brinite ništa za 15 minuta, bit će puno. A kad se puni? U 1 sat. U 1 sat bila puna kafana, 1000 ljudi. Znači, to je sad i naravno do 5-6 ujutru. To je sada drugo vreme. Mi smo živjeli u jedno vreme koje je bilo mirnije i tu smo naravno imali i druge obaveze. Da, zato klinci sad spavaju do 2 popodne. Pa dobro, ja to i razumem. Meni je važnije bilo da mogu svi da rade. To je najvažnije. Slažem se. Ajde da ponovo dotaknem te političare. To bi mi kao političari morali da stvorimo deci uslovi. To ima najviše boli danas. Sva deca moraju da imaju posao. A onda možemo da razgovaramo o drugim stvarima. Slažem se. E sad vas pitam, od 14. do 24. ste se bavili košarkom. I nekako ste i fakultet završili kao košarkaš. A kako ste odlučili da se baš bavi, da studirate građevinu? I vaša sestra i vi? Je li to zbog sestre? Pa, pravo da kažem, u životu, kad neko danas govori, ima slučajnosti i sreće i to je tačno. Sećam se, ja sam imao ambiciju tada da bude sportski novinar, recimo. Sad bi možda ja vas ovdje ispitivao. Da sam ostao kao u toj profesiji. Tada nije bilo škole na fakultetu, učinim se, nije bilo ni fona danas. Nije bilo tog kursa, odnosno smera novinarskog. I ja sam se opredelio za prava. Pošto sam stalno u Smjenićevoj tada, znači isto je u Smjenićevoj ide tačno na Bulevar Revolucije. Kad sam krenuo, majka me nikad nije pitala. Ona je samo tražila da budem dobar učenik. Pita sine, šta si ti rešio, šta će te studiraš? Sestra je bila, završila prvu godinu i bila jedna od najboljih studenta. Ja kažem, ja bi pošao majko na prava. A zašto? Pa rekao da budem novinar. Ona je shvatila da je to sada književnik i tako dalje. Kaže, sine, ne deluješ mi kao Ivo Andrić. Jer ona je samo za njega znala, nije znala dalje. Kaže, idi bolje na nekoj fakultet gde ćeš poslije moći porodice pručiti normalan život da žive. I ja sam od ćoška
od Smiljanićeva sa Ćoška do bulevara, do odluku i otišao na Gređevinu. Bio sam dobro učenik, primljen sam odmah. Prema tome, to je opredelilo kasnije moj put. Ali se poslije ispostavilo da je Gređevina ono što stvarno želim i volim. Dobro. I kakav ste student ste bili dobar, nego kako su tekli studentski dan? Relativno dobar. Četiri godine sam završio na vreme, ali posle malo produžio. I sam se više bavio košarkom. Jeste. Malo sam se bavio više sportom i ulazio u te životne tokove. Svakodnevne, naravno. I to mi je. I uvijek sam govorio, kad deci govorim, fakultet jeste važan, ali su mnogo važniji fakulteti koji završite kroz život. Ja sam imao tu sreću da me otac i majka dan, oni su mi školovali, sestra je završila sa 22-23 godine, udala se, tako da sam tada bio na neki način mezimče. To je 60 i neka, je li tako? To je 67-8, recimo. Jeste li vi učestvovali u onim čuvenim studentskim demonstracijama? Pa nisam baš bio toliko revolucionaran, moram da kažem. Tad sam bio u vojsci, ali u vojsci sam primljen, recimo, u Savez komunista. A jel ste tad razmišljali o politici ili je tad prosto svi smo voljeli Tita, tako da nije bilo ni potrebe? Nikada nisam o politici razmišljali. Sad neću da vređam neke drugovi iz te moje generacije koji su bili sjajni i u politici. To je recimo pokojni Momčilo Baljak, moj školski drug, nažalost, kažem, umro je. On je bio sjajan glumac, sjajan recitator, sjajan umetnik, ali je završio u politici s ticam okolnosti. Nisam, Branču Urošević isto tako, bivši direktor Rade, u to vreme je to bilo problema. On je imao neke probleme druge prirode, ali političke. Isto sjajan čovek koji je vodio dobro tu firmu. Ali mi smo nekako bili više bežali od te politike. Jednostavno smo se bavili, evo rekao sam, ili sportom ili ovim drugim delatnostima koji su bila važni. Politika tada za nas nije bila primarna. A jeste li kao studenti izlazili? Kako da ne, pa skoro. Pazite, ja sam tada rekao, Radnički je bio centar našeg okupljanja. Na stadionima, ako se sećate, a vi ste mladi, dobro ne znate, Kalemegdanu su bile najlepše igranke. Na stadionu OKK Beograda, Zdravka Čelera, na Voždovcu, tu je bio jedan dobar košarkaški teren i tako dalje. Tu smo se sastavili, družili. A šta ste slušali, koju muziku? Pa to je, u to vreme, ovi ljudi koji su se okupljali, mladi ljudi oko Dadova, naravno tu je bio perjanica Boba Stefanović, ono govorim koja je ta muzika, kasnije je došla generacija Srđana Šapera i ovi zlati dečaci, idoli i tako dalje. I to je bila ta muzika koju smo, barem što se tiče gradske muzike, koju smo slušali. A što se tiče ove narodne muzike, naravno Toma Zdravković. I sad kada je bila godišnjica njegove smrti, njegova supruga me podsjetila, mi smo često odlazili kao studenti u stadion, tad je Toma pevao tamo i Toma je bio naravno naš glavni pevač. Ne mogu da govorim o Silvani i o Armenuliću. Armenulića znam lično, to je jedan divan čovjek. E, ali to su bili pevači koji smo obožavali tada u to vreme. A ovdje Mile Lojpur na Kališu, udro Milo Lojpur i rock se svirao celo vreme. Pa, beogradski momci jeste. To su, a kako je bio? Ste poznavali lično Tomu ili samo ste volili da odlaziti na njegove nastupe? Lično, kako da ne, lično. Pa kakav je Toma bio? Toma je bio takav čovjek da čovjek nije mogao da ga ne upozna isto večer kad je došao prvi put u kafanu. On vidi, osjeti, priđe stolu, sedi, priča. Izvinjam se, ovo je stvarno stice okolnosti. Pre neki dan sam sreo Danku. Danku Novović. Ručali smo, Ana, ona i ja, i sjetili smo se tih vremena. Ja sam malo zadirkivo na tu temu. Ja se sjećam da se ona ljutila zapravo kada je on Danku poslijerao nas pike. Ta pesma je posvećena njoj. Jeste, Danka je bila i danas je briljantna. Ja moram da kažem, preučio Saši Popoviću da angažujete ovde za neku od tih emisija. Zašto da ne? Ona izgleda lepo. Ja moram da kažem što je moja generacija i mi neki put možemo lepo da izgledamo. Pametna žena, sjajna žena. Pa smo se onoliko nahvalila na početku emisije. Pa jesi, ali ja moram sad vas da hvalim isto tako i da kažem, ona bi mogla svoje iskustve prenesi na mlađe. Kako da ne? Mnoge mlađe spikere po radiju i televiziji da se u to uključe. Ja to stalno insistiram kod svih tih generacija koje su, tako da kažem, ajde penzionisane. Ona puno toga zna i onda smo se sjećali tome i tog vremena naše koje je. Dobro, i nekako kad ste završili fakultet, vrlo brzo ste počeli da radite i ajde što ste počeli da radite, nego nekako su ljudi tada, to je bilo drugo vreme, socijalističko društvo, direktori preduzeća, sve je to bila društvena imovina, ali su nekako ti ljudi, obrazovani intelektualci, pardon, u vama prepoznali kvalitet. I nekako ste vrlo brzo uvek napredovali. I dan danas imate 50 i više nagrada. Pričat ćemo o tome, posle sve ćemo spomenuti. Nemojte, molim vas, o nagrada. Da, zašto da ne? Čim ordenje i nagrade spomenuti, odmah se... Znam koliko sam mator, pa čudo nema i više. Nije to važno. Još više. Nije stvar u kvantitetu, nego u kvalitetu. Nemojte o nagradama to. Ordenje i nagrade, sve ćemo pričati. Ali ste vrlo brzo postali direktor. Kako ste se vi navikli na to? Uvijek ste bili na tim nekim direktorskim pozicijama. To je tačno. U to vreme čovjek nije mogao, recimo danas, i to je moja najveća zamjerka, u ovoj generaciji, moj, ja sam bio član te vlade, dva mandata ili jedan i pol mandat. Danas ljudi brzo dolaze do funkcija za koje nisu spremni.
I to je moja najveća kritika u politici. Govorimo o politici. Slažem se, ni obrazovanjem, ni životnim iskustvom. Apsolutno. Znam ja sad kad govorim ovo da će neki od ovih starih da se slože, da će mlađi odmah kažu, pazi ga mrka kod je Kinez. U Kini tek posle 60. godine. To je istina. Politika traži kompletnu ličnost. Političari uređuju živote svih građana jedne zemlje i političari moraju da budu vrhunski u svakom pogledu. Ne može političar koji nije prošao neku fazu u razvoju struke kojom se bavi da bude ministar. Ne može. Ja sam, vama se čini da sam brzo i to je tačno. Sa 35, 36 godina sam postao direktor. Ali, od završetka vojske pa do 35. i 36. godine, ja sam prošao sve faze inženjera. Od projektanta, pripravnika, saradnika, savjetnika, vodećeg projektanta do generalnog direktora. I tu sam jedva prihvatio tu funkciju, jer je već bila politička. Ne može čovjek da vodi jedan veliki institut, a da ne bude blizak politici. Veliki instituti koji drže i rade velike projekte infrastrukture moraju da budu na neki način u stalnoj korelaciji sa političarima, pa neki put i da postanu političari. Ja sam, nažalost, odnosno na svu sreću, to postigao tek kasnije. Da. Nisam ulazio u politiku. Znači, to vreme je bilo takvo i niko nije mogao van takvog staža. Tad su meni stari inženjeri govorili, nemoj dok ne savladaš, barem jedan završni račun, nemoj da prihvataš da budeš političan. Dok se ne shvatiš šta su problemi preduzeća koje radiš. Dobro, i kako ste se vi, kad ste shvatili... Ja sam u toj firmi ostao do 5. oktobra. Jasno. Vi ste, nego zaista sa 35 godina postali generalni direktor. Da, sada su oni ljute kad sa 27 nisu ministri. Oni su ljute, dečaci. Ne može, mora se čekaju malo, mora da nauče nešto. I tu su problemi, tu su veliki problemi. Neću sada govorimo o tekućim problemima sada. Mora da znaš posao koji radiš. Jasno. A recite mi, kako ste se vi osjećali tog prvog radnog dana sa 35 godina biti generalni direktor jedne ozbiljne firme? Pa ja sam radio u sredini koja me dobro poznavala, jer sam sa tim ljudima provodio, znači skoro 10 godina smo bili po tim gradilištima. To je jedna intelektualna sredina, to su uglavnom ljudi, projektanti, inženjeri, doktori nauke itd. koji su razumeli to. Direktor generalni, evo sreo sam ga tadašnji, bio meni asistent na fakultetu, to je inženjer Žika Gospić. I danas sedim s njim u večitom ladoženju i popijem pivo ili kafu ili neće da jede. Ima 89-3 godine, on me primio na posao i ja sam poslije njega nasledio. To je bio jedan logičan sled događaja u struci. Nije bilo nikakvih problema. Sve to mirno rešavano, mirni problemi koji se rešavaju tekućom realizacijom. I naravno, moj zadatak je bio pre svega da obezbedim uslove da ta firma može da radi, znači da stvorim poslove, jer je već tada počelo tržište da vlada u našoj branši i da obezbedi ljudima normalno život. To je tako bilo. I CIP je, ja moram da kažem, između 90. i 2000. godine, kad je bilo najteže u ovom društvu, to je tačno. Mi smo primili preko 500 mladih inženjera i tehničara u tadašnjem institutu. Nisam dao da se bilo ko otpušti, kogo sam našao na poslu, on je trebao da ostane tu i da radi. Moj zadatak je da ga zaposlim. Prema tome, ovi mladi malo nek slušaju šta govorim. A su vas voljeli radnici? Kako da ne, pa i danas te ljude srećem. Rekao sam sa mojim, ja se često šalim sa inženjerom Gospićem, kažem Žiko, ja sam te smenio, ali ne, bez prekona. I danas, on je broj jedan savjetnik, ja nikad nisam uzimao tapiju da kao direktor sve znam. Nikad nisam sve znao. I dobro, bavili ste se sportom, završili uspešno fakultet, bili uspešni kao direktor CIP-a i na toj poziciji negde vas je zatekao politički angažman. Vi ste zapravo jedan od osnivača SPS-a. Kako je došlo do toga da se stvori? Moram da kažem sad jednu stvar koja je možda, ali samo da bi taj pratili kontinuitet, koliko mene politika ne interesila. Već 1986. godine Saobraćajni institut CIP je dobio Avnovu nagradu. To je najveće priznanje tadašnje Jugoslavije. Narodno, ja sam se i tada vrtao po medijima. Jer sam shvatio da je važno da te ljude koji su skromni, inženjeri i tehničke inteligencije su skromni ljudi. Ali bez promocija, neću danas da govorim koliko to znači. I tada, bez objašnjenja šta je to Barska pruga. Pa to je remek delu i danas svetskog graditeljstva. I danas, ovako je kakve jeste. Jer nismo ulagali u njeno održavanje, to priznajem. I to je i moja greška. To je remek delo građevinarstva. Pa dobro, ali mi smo kao država uopšte bili siromašni da bi se ulagali. Ja nosim odgovornost jer sam tu među najstarijim i moram to da kažem. Dakle, ja sam i tada bio kandidat za ministra saobraćaja tadašnje Jugoslavije. 1991. i 2. u vreme Savezne republike Jugoslavije, kada je gospodin Panić bio predsjednik vlade, bio sam izabran za ministra i odmah istog dana se zahvalio, ali dva meseca moja počita stajala tamo da sam ministar. Zašto? Jer sam smatrao da nisam za politiku, nisam za mesto ministra. Po mojim kriterijima, to mora da bude čovjek ozbiljan, protokolarno važan, visoki sluga naroda, čovjek koji ne trpi rizike, funkcija koja ne trpi rizike
još najmanje improvizaciju i tako dalje i tako dalje. Ja sam čovjek koji voli da rizikuje, da ulazi u građenje, pa i improvizaciju pozitivno gledajući. I ja sam se i tada zahvalio. Tek kad se desio 5. oktober i kada je 2006. ubijena, odnosno umro Sloba, tada sam prihvatio predlog Ivice Dačića da uđem. I angažovali ste se politički ozbiljno. Naravno, da. I da budem poslanik i tako dalje. I do 2007. sam čak bio kandidat za predsjednika Socijalističke partije. Dobio neki 5-6 poena, ne znam koliko je bilo. To je bilo važno za partiju tada. I 2008. prihvatio da uđem u tu vladu. Ali pod velikim pritiskom Tadića. Gospodine Tadić, naravno, moja partija me je predložila i to nije bilo sporno. I Dačić, ali i Tadić je na mene ostio snažan utisak. Jer je čovjek, kad sam ga pitao, i uvijek pitam šta je moj zadatak, šta je program. I kad je on meni objasnio da ćemo da uđemo najzad u te koridore, koridore 10, koridore 11 i tako dalje, infrastrukturne projekte što su važni, jer mesto naše zemlje u tom svetskom trendu je na začelju upravo zbog toga što pre svega nemamo saobraćaj nikakav. To je bio moj zadatak. E, ja sam to prihvatio. Dobro. I tad sam tek ušao, znači bukvalno sam ne mogu da kažem, kao ministar nisam političar. Dobro, političar jasno, da, ali ste učestvovali u osnivanju apsolutno, SPS-a. Apsolutno. Kako je došlo do toga? Jedna generacija relativno mladih političara tada, predvodio je Bogdan Trifunović, doktor, profesor. Tu su bili Miromir Minić, Baki Anđelković i tako dalje. 7-8 tih takozvanih sekretara koja, to je bio centralni komitet SPS-a. Oni su smatrali da je vrlo važno. Osjetili su tada da u politiku uđu ljudi iz biznisa ili takozvani soc-menadžeri. I nekoliko naših inženjera, oni su ubedili, tako da kažem, da uđemo u taj centralni komitet. Tu je bio Dejan Kovačević, moj saradnik do pre godinu dana u ministarstvu, sjajni inženjer koji vodio mostogradnju, napravio preko 100 mostova u životu i više. Tu je bio Draško Milićević, jedan divan inženjer iz Pupina. Tu je bio Mile Jakšić, pokojni direktor pošte. I još nekoliko inženjera koji su ušli u taj CK i mi smo, kao članovi, to je bila zadnja godina CK, posle svi jedinstveno ušli i bili osnivači Socijalističke partije. Kad je to došlo 90. godine, mi smo bili osnivači. I broj moje karte je 16. Kako ste upoznali Slobodana Miloševića? To je bilo, da, Slobodana se upoznao baš te 86. on je bio, mislim, predsjednik gradskog komiteta. Možda neću neke termine da pogodim, jer mi niste rekli, ali ovo nije ni bitno kad je on izad za građane. Ne morate se vremensko odrednicu. Bila je, bila je, da, tu smo imali, ta nagrada je mene izbacila u prvi plan i onda sam ja tu malo... Dobro, svaki dan sam diskutovao po novinama. Jeste i javnost i tada za javnost, vas saznala i zaista i vrlo respektovala spoko, vašu nagradu. Nije to bilo bilo kakva absolutno, nagrada. To je bila najveća jugoslovenska nagrada. Možemo da pričamo što hoće, ali bila najveća jugoslovenska nagrada. Jedan prijem je bio u Skupštini grada gde je bio i Slobodan. A ja sam dao jednu izjavu koja nije baš bila primerena. Primerena je, pošto taj običaj sam imao nekoliko puta i kasnije. Često ja to onako iz srca kažem. I pitam jedan novinar, pa dobro, zašto niste otišli ranije u politiku kad već eto imate takav status i dobar ste inženjer i dobar graditelj? Ja kažem, iz moje generacije u politiku su samo mediokriteti. I Sloba me tu pita, to je bila velika borba, ona tog se seća kod danas, tu je bio moj intervju na zadnjoj strani. Je li, kaže, veliki direktor, na kog si mislio, Sloba je moja generacija, na kog si mislio kad si rekao to? To je bio naš susret prvi. Rekao, predsjedniče, izvinite, ja sam, to bi se neke drugove moje iz moje škole. On je, dobro, dobro, kaže, i prođe. A je li bio, kakav je vaš odnos bio? Jel se znalo redan to da je on predsjednik, a da ste vi apsolutno član njegove stranke? Apsolutno, izvan redan. Uopšte čovjek nije. Ono što je mene, sad i kad sam se pozdravio sa sadašnjim rukovodstvom vlade, ja sam lepo rekao, često su me pitali, pa dobro, kakav je to Sloba? Ja kažem, Sloba je verovao u ljude kojima je dao zadatke. On kad je nekog u nekog verovao, on mu je poverao zadatak i to je bilo neprikosnoveno. Više niko nije mogao da se meša sa strane. To je meni odgovaralo kao inženjeru. Obnova zemlje 99. i 2000. godine. Fenomenalno samo zato što se znao red. Mi smo prvog dana posle bombardovanja, posle 10. juna, 11. juna otvorili gradilišta. Jeste, ne, ja moram da se zahvalim. Ja sam iz Beograda 99. putovala za svoj Vladičin Han, zahvaljujući nama, jer sam imala most. To jeste, mostove, ne most. I to je bio prvi zadatak Slobodana. Mrko, napravite da transverzala kroz Srbiju bude. Ali znate šta hoću da vas pitam? Mogu malo da popijem? Samo voda je dobra za grlo, ali puno pričate. Dugo nisam bio u medijima, godinu i pol dana nisam bio u medijima. Znate šta hoću da vas pitam? Slobodan Milošević, vi ste u stvari se pokazali na kraju, osim kao dobar partijski kolega i drug, posle svih ovih godina i posle svih dešavanja, pokazali ste se i kao sjajan čovek. Jer vi ste sa Slobodanom Miloševićem bili u vreme najveće popularnosti SPS-a, kada je bukvalno cela Srbija bila SPS i u
vreme kada SPS nije bio tako omiljen, kada je praktično, slobodno ću upotrebiti, možda je prejaka reč, ali je bio u jednom trenutku čak i omražen. Apsolutno, pa ne bojte, to je tako. I do trenutka kada je Slobodan Milošević preminuo u Hagu i sahranjen, vi i dan danas odlazite na njegov grob. Zaista ste se pokazali kao veliki prijatelj. Jeste li bili toliko bliski i u vreme dok je bio živ? Ne, naravno ne, tek zadnjih godina. To je stica kolos je bio takav. Tek zadnjih godina, eto, pred tu obnovu zemlje, kad me on predlagao za direktora direkcije za obnovu zemlje, od tad smo postali stvarno sasvim bliski. I ponavljam još jedan put, on je u Kim običao da govori dobro, mrka, ne ulazi u politiku, ostavite ga. Bilo je predlog i ranje da je uđemo u politiku i tako dalje. Ostavite neko da radi taj svoj posao, ali kad bude na sastancima zajedničkim, ja mu dam jedan minut za politiku, onda on to ispoje. Kadrovska rešenja je moja i da idemo dalje. Nikad nije dozvolio da se bilo... A kakav je bio čovjek? Ja sam imala utisak da je stalno bio stegnut, da nije umeo da uživa nekako. Pre neki dan sam Mani to rekao. Da si upoznala Slobodana, zaljubila bi se u njega. Sve žene, intimno, sve ne intimno mislim. Naravno, znalo se da on nema nikakvih veza sa strane. Da, dobro, znamo da je bio zaljubljen u svoju suprugu. Ja znam da će ovo možda Mira da mi zameri ako bude gledala. Često puta smo ga mi zafrkavali posle obnove zemlje kad sam imao veći, bolji status ja. Pre Sloboda, da jurimo neke ribe da malo živnemo. Nikada. On je znao sve moje ponašanje. On je znao šta sam god uradio, čak i stvari koje sam radio intimno, nikad reč, ni on ni Mira nisu rekli. Tu su bili pravi prijatelji. Bili su pravi prijatelji. Nikad nije dozvolio da se bilo šta govori ružno. Da. Nikada. Jedan sjajan čovjek, dobar otac, divan domaćin, stvarno čovjek od puno poštovanja. Tek kad se desio Hag, kad je otišao tamo, prvo jutro i drugo on se javio odavde. I zamolio, kaže, Mirko, molim te, javila se moja supruga tada, Dragana, i on kaže, molim te, Dašo, daj mi. Ona je onda plakala. Daj mi Mrku, kaže, Mrko, molim te, pomozi moje porodici. Rekao, Slobodane, sve što je moje, to je i tvoje. I tako i danas. Jeste. Nažalost, mora da kažem, i u ovoj emisiji, generacije iza 5. oktobra su se obrukale. Posebno kad je ubijen ili kad je umro. Morali su da mu prilagode sahranu na dostojanstven način čoveka koji je neokrnjen otišao u večnost. Nažalost, to smo pokušavali, nismo uspeli. I obojica tadašnjih predsjednika, ja sam to njima zamjerao stalno. Više sam bio sa gospodinom Tadićem nego sa Koštunicom. Oni bi tada digli svoj rejting da su to uradili. I onda se desilo što se desilo, sahranjen u Požarevcu. I tu je, moram da kažem, Mira je bila krajnje korektna. Nije se mešala. Rekli, uradite kako smatrate da treba da uradite. I tek onda kad su vidjeli ti političari tadašnjeg vremena koliko ljudi je izišlo i koliko... I danas! I danas tvrdim... Vidite stalno, redovno. To je... Pa redovno, pa se dok ne dođe porodica. Mislim da je to velika sramota. Velika sramota za državu, bez obzira da porodica Slobodana Miloševića bude progonjena. Vidim da je sada... Jeste vi u kontaktu Marko... sa Mirom Markovićem? Da. Da. Se čujete? Ne ulazim. Da. Ne, neću vas pitati, pa nema, naravno. Nema problema. Nema ni potrebe. Ne, ne, ne. Uvijek ne, imali problema. Kad god sam se oglasio i zaštitio ih, oni su imali problema. Ali dok oni ne budu došli na taj grob, i dok se mi ne budemo sabrali pa rekli daj bre, to je čovjek bio ipak veliki državnik ovog naroda, dajte ga sahranimo dostojanstveno, dotle ću ići na grob samo zbog toga što porodice nema ovdje. Da, dobro, vi sad nema, govorite kao prijatelj iz vizure prijatelja, da, ne govorite kao političar. Niti je to neka politička potreba, to mi nikad nije interesno. Da, razumem. To mi ne treba. Zato sam mi pitala kakav je... Znači, ogrešili smo se kao društvo, ja i dalje to podlijem. I možemo da isprimo neke stvari. Da, to je neka... Da li će nešto se promeni, ne znam. Ali nije bilo sastanka, evo, ja bih molio to da kažem javno, to bi možda i Dačić mogao da potvrdi, kod predsjednika Dadića, po bilo kom pitanju, pre svega struke, a da nisam tražio da se Miri Marković i deci omoguće da dođu u Beograd. Pitala sam vas zato što ste ga vi tih posljednjih godina zaista dobro poznavali. Nekako sam imala utisak da je bio povučen, miran, stegnut čovjek, nekako kao da nije imao prilike da, možda zato što je funkcija koju je obavljao bila zaista odgovorna. Pa nekako, je se on nekad opuštao, je li pevao, je li plesao sa Mirom, je li tako bio... Slobodan Milošević je bio posljednji ozbiljni državnik svojih prostora, evo ja vam to kažem. U sve minuse ili pluseve koje već sad mediji... Dobro, to je već sad stvar... Kako da nije, više puta, ali samo u intimnom krugu. Kad god smo odlazili na ta gradišća, mislim, meni je i to bilo žao. Ja sam, ajde sad neću da govorim, i taj čovjek je mrtav, jednom od naslednika njegovih kog sam poštovao. Ajde, Zoran Đinđić, njega sam poštovao. Više puta rekao, pa dobro, pusti, bre, nemojte više oko toga da se... Dobro, stica okolnosti politička je bio takav da nalazim u to. Nikada, ni jednoj kafani on nije bio. Mrko, otvorimo gradilište, Mrko, ti sedi sa radnicima i odo kući. A onda kad smo se nalazili,
Ali ste imali verovatno svoje mesta gde ste... Bila su naša mesta gde smo se nalazili i on je tu bio besprekoran. Ako je on bio domaćin, on je bio besprekoran domaćin. Ako je neko drugi bio domaćin, i on se ponašao stvarno krajnje domaćinski. Sećam se jednog, baš obnova zemlje tekla, i zove mene Dragan Tomić, bivši predsjednik Skupštine dana, i kaže, preko, imam večeras važne goste, ja sam odmah slobodan tu, u Jugopetrolu, kaže, vidi ako ima neka muzika. Ja sam, Dragane, ja sam i tad sam bio zadužen za estradu, tako da znate da moj koreni su... Moje sljedeće pitanje je da, idemo na koreni. Ja sam sad u Novom Sadu, ali koja muzika, pa kaže, vidi ti, rekao, rešeno. Bila je ekipa muzičara i sada, Kostić, i sada svira u Novom Sadu, sjajan muzičar, uglavnom ciganski orkestar je bio, koji smo imali stari kombi žuti, kažem, sedajte u kombi i idemo za Beograd. Oni ne znaju gde će. Krenemo u Beograd, dođemo pred Jugopetru, a ja kažem, sada vodite računa. Svirat ćete predsjedniku Miloševiću. Jao. On je onako, u što onim njihovim, ovaj kole, drago mi je da sluša sada, pa da vidi. Kaže, jao, pa nemojte, direktore, kako, rekao kole, samo mora da znaš dve pesme, teci, stani, stani, Ibar vodu i Time Micu ne voliš, to Sloba voli. Te dve pesme vole. Te dve pesme. Jao, kad on ne zna Time Micu ne voliš. Tako dalje. E, oni su došli gore, Slovi bio oduševljen, onda on pevo s njima i tako. Hoću da kažem, jedan stvarno, bre, bio uži krug ljudi, nisu bili ljudi. Dobro, samo u tim nekim... Apsolutno, nikada. Šta ste da kažem, optuživali su ga za taj marketing. Pa ja sam ga jedva naturao dva puta za celu obnovu zemlje, za dve godine. Dođe na dva gradilišta, na dva. Most Boška je prošao u Novom Sadu, jer je tu tada ubijen Boško, i u Aleksinac gde je bilo puno žrtava, gde je bilo puno stanova. Nikad nije htio da je mrko, neki idu funkcioneri, tako da je drugi ljudi. Sad se sećam, sad uvlačim, se sećam Zorice Brunslik, ona je bila s nama stalno, često i tako da. I svi ti umetnici, o njima ćemo kasnije da pričamo. Kad me put nanese opet u njen grad, znam da neću biti kao nekad mlad. Ali evo sad se kunem, bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću i ja. Ali evo sad se kunem, bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću i ja. Srce moje deli se na pre i posle, ostade. Srce moje deli se na pre i poslenje, na mlade godine i žal što ostade. Da joj čujem glas, kad se u samoći pomolim za nas. Zato evo sad se kunem, bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Zato evo sad se kunem, bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. Srce moje deli se na pre i posle,
al što ostade. Srce moje deli se na pre i poslednje, na mlade godine i žal što ostade i žal što ostade. Spomenuli smo estradu. Da. Vi ste, za razliku od Slobodana Miloševića, da, koji je tako samo u intimnim tim krugovima, u, pretpostavljam, u svoje četiri zide ili već u svojim omiljenim restoranima, odlazio sa svojim prijateljima, vi ste uživali oduvek u muzici, i u lepim ženama i u dobrim pevačima. Šaban Šaulić je, recimo, vaš dugogodišnji prijatelj. Jeste. Vi ste Šabana Šaulića upoznali mnogo, mnogo pre nego što ste uopšte upoznali Anu Bekutu. Kad se vratim nazad, vidjet ćete vi. Da. Ja mogu da pričam ja sada. E, sad vi pričate, ja neću prekidam, pošto je vaša emisija. Stice i okolnosti da sam rođen u kraju, na to se nadovezuje Čubura. Uh-huh. Već kao relativno, kao gimnazijalac, sam imao prilike da pratim i da gledam velike boeme tadašnjeg vremena. Od zone Zafirove, preko Vardara koji je bio na čošku Beogradske ulice Borisa Kidriće Njegoševe, pa Barajeva koji je bio na gornjem čošku Krunske i Borisa Kidrića, pa preko Sneg bara Slavije nešto kasnije, pa preko Novoj Beograda koji je bio u Katanićevoj ulici, pa preko Orača, pa preko Lovca, pa preko Vrtave, pa preko Čubuške česme, pa preko Sokolca, pa preko Stare Srbije u Maksima Gorkog, pa do Mlave i već tog gladoženja koji je bio novi kafana gore. Čekajte da kažemo samo gledaocima da je reč o najpoznatijim beogradskim kafanama. To su Često da ljudi znaju da... To su, ja uvijek ističem, mada je, sam rođen malo niže od prema Slavi, ali ja ističem da sam Čuburac. To su bile kafane po kojima smo se kretili. Svaki odlazak na gradilište i povratak u Beograd bio vraćen u jednu od tih kafana. U tom Sneg baru smo se sretili, ja sve ću reći koliko generacija, sad se sećam. Tu je bio prvo zbog estrade, čujni Čole, Diskos Aleksandrovac. Tu sam prvi put vidio Nadu Obrić, ako već nisam sreo negde na pevanju. Prvi put sam vidio Zoricu Marković, prvi put sam sreo Mitra Mirića, prvi put sam sreo Novicu Uroševića, sam tu upoznao koji je posle bio moj prijatelj. Žao mi je, nisam stigao da odem sada kad mu je bilo otvoran spomenik. Da. Jeste, Novicu Uroševića, jer je Diskos Aleksandrovac imao u Slaviji svoje kancelarije. I tu ste se vi tu sretali? Tu sam prvi put, za jednim stolom. Za drugim stolom su sedeli veliki ljudi i tog i današnjeg vremena. Pesnici Vasko Popa, Bora Radović, čuveni crveni pesnik, Muharem Pervić, moj veliki prijatelj, umro i prošle godine, čovjek koji je lepo rekao, institucija u Srbiji broj jedan je kafana. To je učen čovjek. I onda za trećim stolom mi inženjeri. Ives Biro je bio jedna mala inženjerska kuća. Zato ste vi veliki, hoću vam kažem. S jedne strane pričate s Mitrom Mirićem, s druge strane sa Vaskom Popom. Apsolutno. Tako da zbog toga ste i veliki. E tu su, onda čujni Serafim je kretao od Slavije svaki u 2-3 sata popodne kad završi rubriku svoju, pa završava gore kod Mlave i od kafane do kafane pričajući, razgovarajući i tako dalje. Pa onda redom to sve. Mi smo brisali prozor, sveći se kod danas, da bi vidjeli čujenog Markonija Libera kako ispije čaši i razbije. I danas kažem, pa ako nisi razbio čašu u kafani, to nije dobro, nije kafana. Dakle, tu sam rođen i tu sam imao prilike te ljude da srećam. Ali moram da vas razočaram, kao i većinu medija. Nikad pio nisam bio u životu. Uvijek sam se zadržavao. Ja to znam. Uvijek sam se, jer to me teren još naučio, gradilišta. I radnici na gradilištu nisu uverovali da nisam pio, jer sam pio Coca-Cola prije 10 godina. Tako da je moj odnos prema estradi od tatle. Naravno, to su bili pre svega Toma Zraković, Silvana, pa i Slavko Perović i ta generacija ljudi. Poslije došla Zorica Brunstik, moja drugarica. Naravno, sa Snežanom sam Đurišić čekao jedan Božić u njoj kući kod mog Slobe druga i tako dalje. Brenu i Bobu sam upoznao u Tašmajdanu. Htela sam vas pitam i Sašu Popovića. I Sašu Popovića, naravno. Kako je to izgledalo, pošto gledalci odlično poznaju naše... Moj prijatelj Vladimir Cvetković je divan čovjek, jedan bivši košarkaš nas. On me pozove, Boba i Brena, odnosno Brena i Saša Doši, Slatki greh. Kaže, danas dolazi jedna ekipa fenomenalna. Dođi da slušaš. Ja sam ušao i zapanjao sam se. Kad si vidio Brenu s onolikim nogama i Sašu i ove klince ostale, dobro, nisu bili klinci tad za mene, ja sam bio oduševljen. 4-5 puta sam dolazio da ih slušam samo tamo. Poslije to bili Jugoslavije i tako dalje. A kad ste ih upoznali? Sam, neposredno sam upoznao Brenu i Bobu pre 15 godina. Ili je Boba mi je moj, tako da kažem, fan. Ja sam s Bobom dosta razgovarao. Kod njih u kući smo se upoznali detaljnije. Malo i onda je Brena kroz razne moje
faze prolazila i ljubavne i ove životne i tako dalje. Brene tako znao da, eto, sve. Kao što vidite, ja sam, naravno, Šabra Šaulić i porodice Šaulić su poznano vezani, za njih sam vezan, tako da, eto, vidite, moj odnos sa estradom je bio daleko veći. Zadnja osoba koja se upoznao je bila Ana Bekuta. Zadnja. E, sad ovako, samo da vas pitam. Pričali ste, nemojte gledati na sat. Ne, pa znam, ne znam koliko vremena imamo. Imamo vremena, imamo svo vreme ovog sveta. Samo polako da vas pitam. Družili ste se sa Šabanom Šaulićem i njegovom porodicom i zaista izlazili zajedno i dočekivali zore i slavili rođendane, krštenja. Družili ste se sa Snežanom Đurišić i njenim pokojnim suprugom, nažalost Slobodanom. I vi ste, naravno, i znali ko je Ana Bekuta. Znali ste, jer Ana Bekuta je zaista legenda. Ne, nikad nisam sreo. Ali niste sreli. Ona, gostujući u ovoj emisiji, nam je ispričala svoje viđenje vašeg prvog susreta. A ispričajte mi vi, kad ste primetili kao žena? Ali sad malo da skočim na drugu temu. Ajde. Pored da ovi ljudi ne zamere drugi, estrade je meni zabavna muzika, vrlo interesovao. Moji veliki prijatelje i Mali Georgijev, i Zdravko Čolić, pitaću vas i za pa Jaca Lukas, sve ću da vas pitam. Cela je plejada tih divnih pevača, Pejović, jeste, iz mlađe znam. Generacije, to su moji drugi. Naravno, legenda Toza, o njemu moram govoriti. E, pa Tozu, izvinjamo se, u to vreme sam se često sretao i sa Tozom, jer Toza je bio drugar sa Cvrletom i Cunetom Gojkovićem i oni su se družili. Ja sam bio onako kao pridruženi član tom društvu nekoliko puta i meni je to bila čast. Pa ja, nismo bili toliko intimni, ali ja sam, meni je bila čast da sedim s takvim ljudima. Prema tome, i Toza je Toza i danas. Najviše volim da slušam Tozu, bez obzira na ove klinice, oni se ne ljute. Prvi susret je bio na koncertu Vlade Georgijeva. To je 14. februar bio. Kad da, Vlada, ljubavi. Tako je. Dobro, mi smo se sreli na koncertu Šabana Šaulića, kad je ona došla da peva na taj after party, kako vi to zovete. Ja sam tu bio i vidim ženu koju znam, ali nikad nisam sreo. Pitam Šabana, kaže, to je Ana Bekuta. Dobro, ona je bila bosa, skinula se bosa i došla da peva. Ja kažem, ja stavim ruku oko njenog struka i kažem, pevajte ovo ili ono pesmu i tako dalje. Ona kaže, znam, ali slonite ruku samog struka, vi ste ženi muškarac. I svaka je čast. Ja kažem, dobro, ženi muškarac, ali plaćam pesmu, šta sad tu nam... Kaže, vi platite pesmu, ali ona je to dala muzici, naravno. Eto je prvi srust. E onda drugi je bio već, pošto je Vlado Georgijev bio tada stalo u našem društvu, on je pravio koncert, jedan mali, svoj veliki koncert bio za njega, to bio stvarno veliki koncert u jednom objektu tamo na Novom Beogradu, gde je bilo par hiljada ljudi i on je pozvao meni jednu zajedno, mi smo došli zajedno i taj datum smo uzeli kao datum. A čekaj, čekajte, kako vas je pozvao zajedno? Znači, Ana i vi ste se već zbližili, ali to me zanima, kad ste se zbližili, jeste vi nju zvali telefonom, poslali je poruku, Ana, ajde, poslali cveće, poslali tortu, nešto ste morali da uradite da bi zajedno išli na koncert? Ne. Morate mi reći tako. Nekoliko sredstva smo još dva ili tri puta. Onda je, isto tako na tim nekim proslavama? Bilo je još jedan događaj koji se desio polovinom decembra. Boga mi je januara, polovinom januara. Posle toga to je bilo sve negde oko... Svaka vam čast, sve pamtite. Pa evo, Šabanov koncert je bio 26. novembra. Ovo je bilo negde oko 15. januara. Bio je jedan skup nas, tako da kažem, drugara koji smo se skupili da pomognemo izdavanje knjige Bate Živojinovića, naše velike legende u svakom pogledu. I onda je tu Bata došla, Ivica Dačić, nas desetak je tu bilo. Bili su neki naši neki prijatelji iz Rusije, bilo je nekoliko biznismena iz ovog vremena našeg. Bio jedan mlad biznismen, to je Mali Miljković, vlasnik ovog preduzeća MB Miljković, koji gradi autoputeve. I onda on se setio, bio je mali Siniša, muzičar koji je svirao, ali nema pevača. Kaže, sad ću da zvane pevačicu, bilo ne doko podnoći. Koju pevaču? Anu Bekutu. I on dođe, Ana Bekuta dođe s njegovom suprugom. A vama ovako toplo oko srca. Dobro, bilo. I tako smo, tad je ona došla i ona je sela. Ja sam rekao, izvinite, vama treba nešto. Kaže, ne treba mi ništa, dobro, ne treba ništa. Ova žena je... A vama žao što je ne treba ništa da je pomognete. Kaže, dobro, kaže, pa radiš koncert, kaže, i tako radim. Gore, rekao, dobro, dođite pa da se dogovorimo. Tako je bilo, ako već i to, eto, tako da je to. I da ste se zaljubili, ili tako? Dobro, aj, nećemo sad na tome. Ja sam novinar, moram da vas pitam. Pa dobro, ali to su sad stvari koje su... To su više intimne, tako? Pa ne, imali smo, bilo je puno problema oko toga. Meni je to smetalo, ne moram to da kažem. Sad želim da vas pitam. O vašoj ljubavi se puno toga pisalo i pričalo. Ja sam neko ko je zaista svedok vaše ljubavi. Vi se zaista volite. Jedno, i Saša Popović je nedavno, Ana je gostovala kod njega u nedeljnom popodnevu, vi ste divno govorili o njoj i on nju pitao, pa dobro Ana, je li moguće se vi toliko volite? Vi se stvarno volite. Ja sam vas videla i u situacijama kada ste bili na koncertima, ali sam vas videla i kada sedite sami u kafani, kada vas niko ne gleda. Vi se sve vreme držite za ruku.
Ja znam da je zaista reč o pravoj ljubavi i meni je to divno. Ali hoću da kažem, neću sve da pričam, da. Ali pravi ste političar. Ana Bekuta je sjajna žena. Jeste, ali hoću da vas pitam. Mnogo se toga pričalo i pisalo o vašoj ljubavi. Mnogo je onih koji su pokušali da vam je ukaljaju, a mnogo je i onih koji su je podržali. Pa me zanima vaše mišljenje o tome. I šta imate uopšte da poručite svim tim ljudima? Ja jedino nisam bio svestan toga da će to toliko da izazove bure u medijima. Sve ostalo je normalno. Nikakvih problema mi nemamo sa ljudima kad ih srećemo. Uvek se oko ljudi oko nas okupljuju, posebno oko Ane, sad više nego oko mene, ali nikakvih problema. Ali mediji su ili neki moji politički drugovi, da budem jasan, su od toga napravili skandal, naravno. Ja sam to prevideo, nisam verovao da će ovo biti interesantno toliko za javnost. I Ana Bekuta je stvarno jedna sjajna žena, jedna sjajan umetnik. To kažu sve njene kolege i danas. Yes. Žena koja je profesionalac u bukvalnom smislu te reči, koja je ceo život podredila toj pesmi. Žena koja ima preko 150 hitova, sjajnih pesama. Žena koja izdržava tu porodicu sama. Ima dvoje, dva unuka, sina, snaju i tako dalje. Dve sestre, majku. Ona sve to sama vodi. Žena koja je jednu Golgotu prošla od 17. godine po ovamo, da ne spominjem to. Dakle, jedna žena dužna poštovanja. Tako da nije bilo teško voliti Ana Bekutu, tako da se razumemo. I to je normalno. Šta nije normalno? Nije normalno što mediji danas, ja shvatam i žuto štampo, i tabloide, ali granica neka prema odnosu ljudi koji imaju i lični život mora da postoji. Dakle, ne možemo ulaziti u porodice, ako već želimo da se bavimo političarem, inženjerom i ne znam kim, a da ne diramo porodicu. Porodica mora da bude svetinja. Nažalost, ja sam to previdao i da budem iskren, zbog toga sam i podnio ostavku. Ja sam shvatio da ovako više ne može, mislim, nema svrhe. Svako jutro kad krenem na posao, ja čekam medije da vidim, nikad u životu. Ja sam uvijek radio s ljubavlju i radio sam posao koji volim. Prvi put sam kao ministar, taj zadnji godinu dana, u toj novoj vladi, svako jutro razmišljao da li će ponovo neki mediji, posebno ovi mediji koji se bave estradom, da na prvi strani izbaci Anu i mene, moju suprugu itd. itd. I to je ono nešto što mislim da nije dobro za medije. I to vam smeta? Snalazimo se. Pa smeta mi, ali više me ne interesuje, pravo da kažem. Vi ste u stvari... Sad više nisam političar. Apsolutno. Sa vama je sve u redu i sa vašom ljubavi i sa porodicama, tako da nema potrebe da nikom položete račune. Jasno. Ako neko može da kaže primjenu, to može kažu naše porodice, ostali nemaju prava sa kažem. Dobro. Kuvana? Kuva. Izvanredan domaćin. Šta volite najviše da jedete kada vam sprema? Paprike. Paprike? Da. Kakve? Ove... Punjene Mamure, ili prže? Punjene paprike. Jel sa povrćem ili s mesom? Sa bez povrća, sa mesom, samo za mesom. Za mesom. Obolujem svaku pesmu koju ti ni čuti nećeš. Što na srcu nemam česmu da te pustim da istečeš. Da ozdravim treba dana i godina, ja se bojim. Krv je moja otrovana usnama i grehom tvojim. Treba vremena i vremena da zaboravim te. Ja svaki dan naše koju nikad vidjet nećeš. Što na srcu nemam česmu da te pustim da istečeš. Da ozdravim treba dana i godina, ja se ne bojim. Krv je moja otrovana usnama i grehom. Oh, yeah.
Ja sam svedok da, Ana, i vi često pravite slavlja, rođendane i na tim svim slavljima se okuplja maltene cela estrada. Hoću da kažem da to je u prilog tome govori činjenica da nije samo Ana prijatelj sa estradom, već i vi, ono što smo malo pre pričali. Pa ko su vam ti pored Ane, naravno, koja je vaša, ko su vam ti najbliži prijatelji vama dvoma sad, ne samo vama? Da. Znam za Šabana Šaulića i za Snežanu Đurišić, nego sad vama dvoma kao par. S kim se najviše družite? Najviše se, pa ovo što ste rekli, Ana ne može da napravi nešto, a da ne pozove sve te ljude koji su joj bliski i ove mlade. Na večer, je li tako? Jeste, i ove starije. Ja sam čak zapanjen koliko, ja nisam čuo do sada ni jednu intrigu oko nje, oko tih stvari. Nećete ni čuti. I onda, i dobro da li će čuti, ljudi su ipak ljudi, to možda se desi to. Nećete. Ali, kada ona već ima takav odnos prema ljudima i prijateljima, što ja ne bi imao. I ja imam isto toliko prijatelja kao i ona. I onda se skupimo svi, kad se skupi, to je preko 100 ljudi uvek. I ona kad kaže da napravimo nešto, ja kažem 100. Kaže, ne može, 100, jer toliko će biti. Dakle, pored Šabana, sad je to i Zorica Brustek i Kemiš, posebno Kemiš, i Željko Joksimović, i Vlada Georgijev, i Zdravko Čolić, zato se vraćam. I ovi mladi pevači, Sofra, Sofronijevi čuveni, Aca Sofra. Obožavam Sofra. Onda Milan Mitrović, koji je moj miljenik, od ovih klinci koji pevaju. Vasić, Željko Vasić. I kako izgleda kada se Milutin Mrkonjić opušta? Aj sad da pričamo malo o tome. Šta volite da pevate, šta volite da pijete? U čemu uživate? Ja volim Tozu, da budem iskren. Ja uživam uopšte u toj muzici, ali volim Tozu najviše. I ja sam Tozu ubedio zajedno sa njom da napravi jedan koncert, pa drugi, pa treći. Što ih ubedite da naprave duet? Da naprave duet? A sad ih ubeđujem. Evo, sad su napravili Šaban, Haridžinović i ona, taj trio. I to je dobro. Ja ih ubeđujem stalno. Ona ima sa Šabanom dve pesme. I ona je bila na neki način povučena. To je nešto što je... Dobro, žena sama drugačije je to. Ona je sama, nije imala iza sebe nikoga. I onda je to bilo i normalno. Ja ih stalno ubeđujem. A Toza, briljantan. Toza, ja sam mu govorio, kao nemam snage, Mrkova. Rekao, Tozo, samo otvaraj usta i da znao ima pesmi, tako je bilo. Sava centar cijelo je peo sve njegove pesme. Toza je, to su naši najbliži. A jel možete da ih ubedite da snime duet? Tozovac Jana Bekuta, to bi bilo sjajno. Već sam ih ubedio. I Tozi sam dao zadatak da piše pesme. Ima i Željko Ksimović i ovaj moj mali prijatelj iz partije, iz Niša. Koji? Galija, Neša Galija. Aha, dobro. Neša Galija napisao dve pesme. Sad će ona sa njim da se dogovori oko tih pesama. Eto, to su Neša Galija. Pa Neša Galija je moj prijatelj 20 godina. Znam. Bane Obradović, molim vas ja, kako da zavolim Bane Obradović. Bane Obradović koji je svima nama dobar prijatelj. I Bane Obradović i Milos Estrada koji sve drže pod konac. Bane Obradović me stalno podsjeća na neki dug prema njemu iz 99. godine. I to moram da ispričam. Reši Bane da napravi jedan prvo spektakularan događaj da se organizuje na sajmu doček nove godine, za 2000. godinu. I ja kažem, Bane, ok, cepaj, a ja ću prvo obezbedi sponzore. I ja obezbedi sponzore, sad se tu bio jedan divan čovjek, Branko Crnogorac. Ja kada kažem divan, onda stvarno mislim na te ljude, živi i danas. On je bio glavna okosnica financijskog tog dela. Međutim, par dana pre tog događaja, gde je Bane angažao, možda zamisliti, 1000 kelnera. Jer tu je bila ideja da bude 20-30 ljudi, sve hale da budu pune. I sva je strada da dođe. Ja dobijem informaciju da Mira Marković predlaže da se održe koncerti po trgovima. I sada Bane da kaže, Bane, pada koncepcija. Idemo na trgove. Bane je već ušao u probleme. Dobro, posle smo malo izbjegali, ni to on je napravio. A bilo je, mislim, 10-15 ljudi je bilo. Bilo je tu i Alka Vujici, bili su zagrebački bači. Ali nikada ne može to da mi zaboravi. A ste vi mogli da se suprotstavite Miri da kažete ne, ja ne želim to, to nije dobro? Jel ona uvažavala to? Ajde odmah da vam kažem jednu priču koju opet nisam pričao, ispraća sada da... Zato vas ja volim. 99. godine, kad je formirana Direkcija za obnovu zemlje, formiran je odmah. Ja sam poslao za direktora, izvršni odbor koji je vodio, upravni odbor koji je vodio Mirko Marijanović, to je bilo 15 istih ljudi. Bili su i Toma Nikolić, i nije bio Vučić, bio je Dragan Todorović, bio je još jedan radikal je bio. Dragan Todorović i Šešelj, Voja Šešelj. Oni su bili ispred, tad su bili radikali, Juli i SPS. Onda najjači ljudi iz partija su bili tu, 15 ljudi. Onda on usvoji program jednog dana, već tada, posle dva, tri dana, mi smo imali program obnove zemlje, čim je stao rat. E, i ja sam otišao na gradilište, znam da sam bio u Beškoj. I meni javlja moja sekretarica i kaže, moram da vam kažem jednu neprijatnu stvar. Neki članovi Jula se bune, što je... Ali da ispade sada da ja kritikujem Jula, molim vas, nisam nikad kritikovao. Ja svaka partija nosi svoju odgovornost. Tako je. Ne slažu se sa tim programom, imaju bolje ideje. Njih je bilo isto troje tu.
Jedna je bila čak Borka Vučić, žena koju izuzetno uvažam, sjajna žena. Ja odem u kafanu koja se nalazi Sidro. Često sam bio u tom Sidru i sad ovih dana, ispod mosta Beška Vodića od tamo jednog dana. Bila je mala Olimpička, tamo je pravila jedan divan koncert. Jeste. I ja napišem na salveti, draga Miro, pošto vidim da imate prilogu na moj program, od danas više nisam direktor direkcije. I pošaljem. Nikada Mira je bila takva osoba. Nije komentarisala to. Ali od tog dana, svi članovi Jula su bili u funkciji ministarstva Vlade Republike Srbije i Majne kao direktor. Nikada reč ona nije rekla. Da. Takav je bio odnos. Da se vratimo rekao, na Baneta Obradovića. Što sam rekao, da, Bane Obradović je tada bio oštećen, on i dalje tvrdi za veliku lovu, ali dobro, nekako će, sad peglamo to. Sad kažemo, organizujem koncerte. Sada se nadomesti, da. Sad preko da. Adepekute peglamo to. E, čekajte, vas pitam sad. Jeste li vi preuzeli ulogu Aninog uslovno rečeno menadžera? Ne. Da li se bavite organizacijom njenog? Ne. Nikada to nisam hteo, nije ni ona dozvolila. Čak ne ulazim ni njene te. A što, kad ste vi očigledno sposobni za takve stvari? Evo zašto. Ako ste mogli da vodite jedan cip i zemlju, što ne bi mogli? Svako mora da radi posao koji zna da radi. I to je bilo sporno u tim našim događajima, kada je počelo to medijsko eksponiranje. Nekoliko puta čak u medijima izišlo da sam ja navodno davao pare nekim gradovima kojima nikad niko nije dao pare iz vlade, pa ni ja, jer nisam ni mogu da dam ništa bez odluke vlade, a da je Ana u tim mestima pevala. Dobro, to je... I to je jedna stvar koja mi je ostala najteža u tom celom našem odnosu. To je nju potreslo. I da je ona navodno iz socijalnih davanja građana tih gradova, a to je bila politička borba protivnika, pa i nekih mojih drugari iz partije, nek znaju. Nek znaju da znam, da ne mislim da sam blesan. A koliko vam je bilo teško, sad me to zanima, da ipak ste jedan dobar period svog života se bavili politikom i uopšte bili u ministarstvu, u vladi. Koliko vam je bilo teško da podnesete ostavku? Bez problema. Stvarno? U roku od 15 minuta. Pitajte Dačića. A kako, u roku šta? Od 15 minuta. Jeste odlučili, rekli, dosta više neću, želim da budem sa vama, da obranim našu ljubav prvo, ili... Prvo, ja kad je završen mandat one vlade, ja sam već tada razmišljao, jer sam bio u penziji, da se sklonim. Nažalost, ubedili su me, pre svega Ivica, da prihvatim, da završimo barem još jedan od tih projekata kojima danas se mnogo govori, ali za koji nisam bio zadužen ja tada. To je taj koridor 11. Ja sam rekao, dobro, ostaću još godinu dana, sam već bio umoran i nema ni smisla više. Koridori idu dobro, obezbedjene pare. Iza mene ostalo 1.200.000.000 eura u koridoru 10, to je magistralni koridor. Ostala su dva posla, Ub Lajkovac i Ljig Preljina, 50 km za koridor 11 i ostaje ruski kredit. To su poslije koji su ostali za te vlade, ne samo i za mene. I dovoljno da možda se radi. Znači imate novac, radite. Organizovano preduzeće koje vodite posao, to su koridori Srbije. Preduzeće, javno preduzeće Putevi Srbije vodi posao i ne, nisam više potreban. Hajde, ostani još godinu dana i tako dalje. A onda svaki dan u medijima, jer se paralelno povodilo to sa našim odnosom, svaki dan u medijima gledamo ove priče. Ja sve ću razmišljati kako se izvučem. E onda dolazi rekonstrukcija vlade, suluda. Sad govorimo o politici. Ali dobro, to meni je odgovaralo. Dobro, jedan od nas mora da ode. Da li Žarko, da li ja, da li Slavica Đukiću. Kažem, ja sam najstariji, ja idem. Evo ti ostavku. A šta vam je rekla Ana? Kad ste joj rekli Ana da će ostavku, bile, idem, odlazim. Pa, bile srećne. Presrećne. Presrećne. Istog dana su prestala pisanje o njoj. Dobro, sad idu ode uobičajene... Estradne, da. Estradne priče, da li je debela, nije debela i tako dalje. Da. Ali prestala je se veze da se moje i njeno ime vezuje. Sad idu priče da li mu udario vlada Kalemir ili nije. Zove novinari, pa znam, ali dobro, ja to razumijem iz Hrvatske. Ali to je benigno. Rekao, nije čovjek, nisam ga ni video, nažalost, ja volim vladu Kalemir. Nisam ga ni video da li je udario kolenje, udario, okay, tako da. Ali to su estradne priče. A sad razumijem. Šta kaže Ivica Dačić kada ste rekli da... Šta vam je rekao kad ste dali ostavku? Jel prihvatio lako ili bio ljud? To je bio, pa dobro, ne bi ja sad komentarisao to. Bili smo sami na zvojici, neću da komentarišem. Aha, to je nešto što će ostati između vas dvojice. Jeste, ja Ivicu Dačića poštujem, to je jedan mlad političar, sposoban, uspešan, ja bih volio da nastavi političku karijeru. Ja sam mu punu podršku davao odmah, posle Slobine smrti, jer je bio neopterećen tradicijom i mislim da on predstavlja jednu budućnost naše zemlje. Mislite da je pred njim politička budućnost? Mislim da jeste pred njim politička budućnost. Htela sam da vas pitam, da li ste ostavku da biste odbranili vašu ljubav i prosto da biste rasteretili i Anu i sebe, naravno, da bi počeli da živite normalno. E kako je taj prvi dan kada vi shvatate da ne idete kafani, na posao? U kafani, sedeli smo u kafani i tad je došao Bane Ružić, tog se sećam i on je bio razočaran. Tad je došao i Bane Ružić, još nekog naših prijatelja, u Sinđeliću, kod Mikija Sinđelića, smo sedeli celu noć. I uživali. Uživali, potpuno rasterećen. Kraj više. Još sam ostao mjesec dana, valjda nije ta tehnika u vladi, nije to.
Ja ne mogu da shvatim, tu čim nema tih odnosa, ja ponavljam, kad čovjek ide na posao, dobro, ja sam tu sreću imao, sam uvijek radio posao koji volim. I to mi otac stalno govorio, sine, radi posao koji voliš, ako možeš, naravno. Nažalost, danas mnogi mladi ljudi ne mogu da rade posao koji vole. Mora da rade što im se da. E, ja sam imao tu sreću da radim posao koji volim. Ili da volim posao koji radim. A i prvi put sam, eto, tih godinu dana išao u kancelariju bez ikakvog razloga, jer sve je bilo okej u mom poslu. Opterećen time šta će napisati neki mediji o tome, da li smo Ana i ja negde bili ili nismo bili, da ću sedem sa mojom ženom na ručak ili neću, mesto obrnuto pohvale to što sedim sa mojom suprugom i jedem nešto i tako dalje. Što bi čovjek morao se svađati da se ubije? To je mene potpuno. To vas je... Potpuno. Zato što je predvostavljeno reč o porodici. Ali ne smutam i to, da ne mediji, ne mi se se plašim. Volio bi sad ponovo da uđu u te avanture, ja bih volao se vas da razgovaram. Hoću da vas pitam, Ana je od ove godine u član žirija u Zvezdama Granda. Kako vi gledate, jeste li realni kada je gledate kao, reći ću, eto, uslovno rečeno, sudiju tamo? Potpuno. Jeste svađate s njom nekad kući, pa što nisi pustila ovu devojku da prođe ili ovog mladića? Ne. Ne mešate se u tom, apsolutno. Mislite? Apsolutno. Pa ja pijem muziku. Ali vi znate, vi osjećate muziku, dobro, imate apsolutno prava da to radite. Još nisam počeo da pevam. Ima dosta u Socijalističkoj partiji, snimite... puno njih peva. Ali zamislite da snimite duet Ana i vi, ne, to bi bila bomba. Nikad reč nisam rekao. Ona taj posao radi ozbiljno kao i sve što radi. Je to je žiri kompetentan. Zaista. Ljudi koji su ne tu, Bosanac, Šaran Šaulić, Zorica Brunstik, Aca Lukas, Snežana Đurišić su sjajni interpretatori. Saša, ja i danas smatram, ja Sašu često puta, on misli da se ja šalim. Ja kažem, ja bih volio te vidim kao predsjednika vlade, kad manipuliše svim onim, kad recimo se snimio na novogodišnjoj emisiji. Ja sam se to odučevio. 200 pevača. Da, kako on to vešto radi, kako bacuje sve to. A svi oni sujetni i svi ga slušaju. Brena koja je heroina, jedna sjajna žena i naravno Žika, moj prijatelj, to je jedan kompletan žiri koji dobro radi svoj posao, briljantno radi svoj posao. Mislim da je to dobro za mlade pevače, vidim da dosta tih mladih to i priznaje. Da je to dobro da se neko bavi tim. Ja sam sad što je predložio da napravi akademiju, evo sad predložem vama. Napravi akademiju, zove starije pevače. I to sam nekoliko puta izredio malog Milana Mitrovića, kaže Milanče, i došao na koncert Tozin. Ideš na koncert Tozin, kaže, ne ide Mrko, imam tezgu. Ostavi tezgu, dođi. Da snimiš jednog barda kako radi. Tozu treba, čak ne mora slušati kako on peva, nego šta on radi, ti maniri. Milanče je došao i sva tri koncerte gledao nedosadno. To je pravi mlad čovjek. Da nauči nešto, dakle, tezge su, priroda događa, to će biti, sledeće će tu biti. Jeste. I recimo, Ana Bekuta nikad nije igrala teze. Ja sad isto gledam. Ne, ne, čak je prestala da peva i to je bio razlog, recimo, ove moje ostavke. Da, da. To nema smisla. Da, jeste, pravo. Ne mogu ja da dozvolim to kao čovjek. Ne njoj, nego da, bilo kome. Da, ona prestane se bavi svojim poslom zato što vaši politički mene, protivnici... Ja sam se trudio da u životu niko zbog mene ne pati, ne strada. I ako neko pati i strada, ja se izvinjam. Taj nek mi kaže i pokušat ću još ovo malo života što mi je ostalo da ispravim. Ali pravi ste džentlmen, stvarno. Trudim se. E, sad mi recite... Takva generacija smo mi bili, čuburci. E sad pričali smo o tom poslovnom delu i o vašem detinjstvu i o košarci i o Cipu i o politici i o Miloševiću. Rekli ste mi danas super kuva. Zanima me jedan običan dan u životu Milutina Mrkonjića i Ane Bekut. Jel idete vi na pijacu? Kupujete? Ili ste onaj muškarac, sve radi žena? Ja sam, ja sam ranije stalno išao na pijacu. Sada ne toliko. I kako to izgleda kad vi odete na pijacu? Već većina onih mojih piljara me zna. Godinama idem na Kalenića pijacu. Na Kalenića? Da, i godinama me znaju. Ranije sam išao za svoju kuću. Jel vam se žale sa tezgi, pa zašto nije ovo ovako? Moja žena je rekao išao na pijacu, išao sam ja na pijacu. I majka dok je bila živa, ja sam išao na pijacu. Onda odem subotom i nedeljom kad nisam gledao na terenu. I onda većina njih mi sada zna. Većina njih me zna i sad kad budu čuli ima se obraduju. Znam da je dobro voće, znam. Ja ne znam ovako, meso nisam volio da kupujem, to nekako mi. Ali ovo sve ostalo, zaradi voće i povrće, znam. Da. Voće, povrće, to znam da kupujem i tu sam briljantan. A umete li vi da kuvate? Ne. Ništa? Nikad. Ja nikad nisam radio posao koji ne znam. Ja to moram da kažem. Kad muškarci znaju da kuvaju, kad ona ne zna da opravlja automobile, televizore, sjelicu ne zna da zašrafim. Ja ono što znam, to znam i poštujem ljude koji svoj posao rade. Tu mi je ostalo to od oca. Radi sine posao koji... On je recimo bio drastično protiv toga, bio živ da ja budem direktor. Ma kaže, be, za njega to već bila politika. Ma beži, inženjer si svoj posao, drži to, be. Dobro. A kako izgleda jedan vaš dan? Ajde, opišite mi. Vi ustanete, pijete čaj. Sad sam poslanik, Ana malo teže ustaje, ona malo duže spava. A ona je umetnik. Umetnik. To se slažem. U skupštini sam redovno. Svi znaju da sam tamo najredovniji. Uvijek dođem pre svih ostalih. Odradim to koliko treba poslanička. Ja mene čudi da neki ljudi to ne uđeno shvatio. Ljudi, uloga poslanika je vrlo značajna u ovom društvu. Čak možda ona je značajna isto kao uloga ministra.
odradim tamo to što treba da odradim. Predsjednik sam odbora za saobraćaj i telekomunikacije, odnosno infrastrukturu i prostorno planiranje. Tu sam već imao 10-15 sednica za ove 3-4 meseca. Taj odbor vodim i to je deo moje aktivnosti vezan za profesiju. Za to. Iza toga u partiji sam svaki dan ostalo vreme koje mi ostaje 2-3 sata i onda tek popodne i uveče sam slobodan i onda idemo. I onda idete u... Ako mogu da pratim umetnika, pratim umetnika, ako ne mogu da ga pratim. Ostanete kod kuće ili budete sa svojim prijateljima? Budem sa prijateljima, budem sa prijateljima. Ja ne mogu da se odajem od toga. Volite da izađete i da slušate muziku i da uživate u kafanama. Tako je. A jel pratite, recimo sad je bilo evo prvenstvo u košarci u Svetsko. Sigurno. Jeste li pored televizora, jel navijate? Pored televizora, sigurno. I meni je drago, Saša Đorđić je postigao fenomenalan rezultat. To je prema uslovima u kojima živi i radi veliki rezultat. Kad bih mogao sad u ovom trenutku da pomognem, naravno, to je potrebna podrška i pomoć. Ali nije imao podršku kada je krenuo na svetsko prvenstvo? Imao je podršku, ne. Pasti, nekako su dočekali na nož njegove odluke o reprezentaciji. Pa dobro, to su, ali on ima hrabrosti. Imao je, da. Pazite, sreća prati hrabre. On ima hrabrosti, sastavio jedan tim u koji je verovao. I oni su stvarno poginuli i dečaci su osvojili srebrnu medalju. To je uspeh, isto kao da je zlatna medalja. Isto. Jeste. To je generacija ljudi u koje treba ulagati. E sada, šta je problem u društvu? Moramo stvoriti uslove da ti ljudi, mladi sportisti, imaju bolje uslove nego što imaju. Vrhunski sport mora, on pleni, on skuplja građane. Ne skupljaju političari, molim vas. Pa ja gledam, Anu, pokojnje ima više ljudi nego ko mene. Ko mene še še preka? Jeste, jeste. Tako pa jeste. Ono možda okupi ljudi za 2 minuta. Ovamo, znači dajete, uvek sam tako branio stranu. Uvek. Jao, pa što, šund, ma kakav šund. Pa kad onda skupio stoju do ljudi, pa nemoj mi pričati šund. I ako izaziva osmeh na licu, tako onda... Je. E sad, ja bih pričala do sutra s vama, pošto su mi vaše priče vrlo zanimljive i zabavne, ali ova emisija ima taj neki udavićemo svoj... Udavićemo ljude. Ne, nećemo udaviti. Ima taj svoj neki početak i kraj. I ovaj, kakvi su planovi? To uvijek pitam za kraj, pa ću pitati i vas. Kakvi su planovi ja vaši lični i sanom? Moji lični planovi su da ova naša partija, Socijalistička partija Srbije, kakva jeste. Dakle, ne govorim sad o politici, govorim o mom životu. Razumem, da. Jer je na neki način i Slobodan, to ostavio amanet meni, nažalost, ja sam bio jedan od retkih koji se iz ove generacije, jedini koji se do kraja bio s njim na vezi. Nekoliko puta on je meni govorio, narod je važan, nemoj se svađate, nemoj da se rasturate. Socijalistička ideja na ovim prostorima će da živi i sa nama i bez nas, držite se jedinstveni. To i jesmo, jedinstveni bez obzira što izgleda po medijima da i nismo. Potpuno jedinstveni, međutim u našoj partiji vlada taj stav koji je Ivica jednom rekao, pa tamo gde svi misle isto, niko ne misli dovoljno. Daj da mislimo različito. No dobro, to se danas mnogo i ne ceni, nažalost, ali će se ceniti ponovo. Dakle, to mi je san da Socijalistička partija dođe na tu trećinu. Biračkog tela sad je negde oko 15%, kako kažu. Mediji znači oko 20-25%, to moramo uraditi na sljedećim izborima i onda ću vjerojatno da budem slobodan, da se povučem potpuno, jer imam i mladi. U stvari, ja već sad razmišljam o tome da se sklanjam i da mladi počnu da rade, a da ja koliko im trebam, tu sam. To je prvi moj cilj. Drugi moj cilj je da ovi koridori koji idu ovako kako idu, da se ti projekti završe. I naravno, što se tiče ličnog života, ja bih želio da Ana Bekuta peva još 10 godina, da osvoji još neku nagradu, da iduće godine prosvi 30 godina, na jedan dostojanstven način. Žao mi što nismo bili na koncertu Dragane Mirković, bili smo u Novom Sadu, ali ja verujem da bi Ana mogla isto toliko da prikaže, ne želim da omalovažavam Draganu Mirković. I nju sam sretao u diskusu tih godina kad je počinjalo, to sam i zaboravio, teo sam posebno da o njoj pričam. Eto, to je ono što su moji planovi. Divni ste, mnogo vam hvala što ste pristali da budete moj gost i posebno vam hvala na tome što ste pričali o svemu. Što ste pričali o svom životu, što ste pričali o Ani, što ste pričali o muzici, što ste pričali o politici i o onom delu što ste rekli da nikada niste govorili, a govorili ste večeras prvi put. Stvarno vam puno hvala i evo ruka. I najviše volim kad mi lepa Brenda peva, nije teško, nije lako ljubi tajno. Poštovani gledalci, sve ste čuli. Vi možete da se možda i ne slažete sa njegovim mišljenjem, možda vam se ne dopada sve što kaže, ali ne možete da ga ne volite. Gospodin Mrkonjić je jedan sjajan čovek, bilo mi je zadovoljstvo da bude moj gost i nadam se da ovo gostovanje nije poslednji put. Vidimo se sledeće nedelje, prijatno. Hvala.